veče 23. Mišićevih dana po tradiciji proći će u znaku mladih. Mi se nalazimo ispred predškolske ustanove Neven u Mionici, odakle će startovati defile koji će ići sve do trga Vojvode Živojin Mišića. Naša prva sagovornica kada je pitanje večerašnji program biće direktorka pomenute predškolske ustanove Branka Petrović. Evo na samom startu šta se sprema večeras ovde, rekla sam, tradicija je da poslednje veče pripada mladim. Tako je, poslednje veče pripada zapravo deci. Ovo je maskenbal dečeg vrtića koji traje godinama i negde već tradicionalno zatvara Mišićeve dane, što je nekakva simbolika u smislu da na mladima sve to staje, da su deca naša budućnost, tako da je opština Mionica to prepoznala i deci darujemo ovo veče. Koliko treba da se organizuje sve ovo? Već vidimo pripreme polako, najmlađi Mioničani, njihove roditelje. Šta ste primetili, koliko su oni ispoljili neku kreativnost prethodnih godina? Pa iz godine u godinu naš maskenbal raste u smislu broja dece koji učestvuje, u smislu posetilaca koji dođe da to pogledaju, da uživaju. U broju mladih koji se uključuju na različite načine da u radionicama, da pomognu mamama i tatama, divnih je kreacija, roditelji su jako zainteresovani i uvek je tako. Kako je to sad zaživelo i već tradicija, tako da roditelji već sada počinju da razmišljaju za neki drugi put. Da se vratimo ponovo na neke prethodne godine, šta je vama bila najzanimljivija tada i kako su neka sjećanja na prethodne Mišićeve dane ove događaje? Pa nekako u organizacionom smislu maskenbal i ove vruće letnje večeri zna da prati kiša. Ono što nekad strepimo zaista se i ostvari, pa mi pamtim maskenbale koje je kiša malo nakvasila, pokvarila naše maskice i to. A inače pamtimo maskenbale po tome koji su nam gosti dolazili. Imali smo čast da ugostimo vrhunske pevače, zabavljače, mađioničare, klovnove i večeras će defile biti bogat i prebogat. Nama su u gostima mažoretkinje, uvedenseri, gosti iz Očečine, deca indijanci. Tako da svake godine i niz godina unazad to je bivalo vrlo bogato i raznovrsno. Konkretno, ko će od ove godine također nekih poznatijih ljudi biti večera sa vama? Nama je večeras u gostima Branimir Osić, on je gitarista, družio se sa našom decom, već smo ga upoznali, on ima svoj program sa svojom čarobnom gitarom, inače je Novosađanin i jako je dobar zabavljač, tako da će on ove godine voditi program, a ujedno i animirati decu. RMP Lazarevac, to je plesni studio koji sarađuje sa nama godinama, našu decu vežba plesu već dugi niz godina, tako da će oni sa svojim nekakvim programom biti gosti i deca koja nastupaju iz Osečine. Konkretno, da se malo fokusiramo na neku aktualnu situaciju kada je pitanje vaša predškolska ustanova, koliko je, možete da primite sve Mioničane, kako je tu situacija i kako napredujete da se tako izrazi? Trudimo se da ne pravimo te velike liste čekanja. Priliv dece u vrtić je veliki, ljudi imaju potrebu, roditelji imaju potrebu za smeštajem dece. Bude tesno, upravo je završen upis, mi moramo neku decu da kažem, da zamolimo da sačekaju, ali dobra vest je da opština Mionica planira da naš objekat širi. U toku su pripremne radnje za izradu projekta, tako da se nadamo da će u bliskoj budućnosti da ćemo moći da se pohvalimo da je naš vrtić dobio dogradnju. Koliko bi mesta trebalo to da bude nekih dodatnih, a koliko sad ima trenutno postojeći? Da. Mi trenutno obuhvatimo 350 dece u nekih 16 grupa u najrazličitijim oblicima boravka. Naravno da je najvažniji onaj cevodnevni gde dete boravi za sve vreme dok mu roditelji rade. A kada dobijemo novi prostor, prvo ćemo obuhvatiti još 100 mališana, a drugo, moći ćemo da ponudimo najrazličitije programe i posebne i specijalizovane svoj deci Mionice, tako da će biti najraznovrsnijih programa. Konkretno, koliko se roditelji, da kažem, odlučuju za taj celodnevni program? Kakva je situacija u ovoj opštini i koliko imaju poverenja? Divno je, lepo je pitanje. Mi se uvek svakom prilikom zahvaljujemo roditeljima upravo na tom poverenju koji nama ukazuju. Čast je raditi sa decom. Oni naravno imaju poverenja, deca su im bezbedna, uslovi za boravak naš vrtić pruža jedan dobar standard
imaju sve uslove da im bude lepo, imaju, vodimo računa u ishrani, vodimo računa o didaktici, o obrazovanju i vaspitanju. Ima li dovoljno kadra? Ima. Ima, nadamo se da ćemo s proširenjem uspeti da zadovoljimo i mlade snage koje stižu u kadrovskom smislu. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala. Poštovani gledalci, bila je ovo priča sa Brankom Petrović, da kažemo direktor ovde predškolske ustanove Nevena, da podsjetim još jednom u nastavku programa defile, a zatim svi mališani koji se nalazi iza mene naći će se na trgu Vojvode Živojine Mišića. Svake godine po jedna, ajde da kažem nešto poznatija ličnost, obeleži ovaj defile, a samim tim i događanje trgu Vojvode Živojina Mišića. Ove godine to će biti Branimir Osić, koji je pretpostavljam onaj koji prate dečije programe na novosadskoj televiziji, dobro poznat, tako nas gledaju van Valjeva. Evo, na samom startu rekli su nam dobra neka komunikacija ovde sa Mioničanima, već traje nekoliko godina. Kako je to počelo? Pa jeste, evo, priznajem, nisam prvi put ovde, ali leteća gitara, mislim, tamo je leteća gitara, leti po Vojvodini, evo prilike da sleti ovde po treći put. Da, očekujemo dobru žurku, naravno vidim da je ovde prelepa atmosfera, da su drugari već ovde pripremljeni, vidim da je neki maske malo u pitanju. Onda ću malo da zasiramo, malo da proglasimo najbolju masku. Zapravo je bitno da se nešto dogodi ovako, nešto lepo i da se svi zajedničkim snagama borimo protiv neke letargije koja zapravo očigledno i postoji tu, ali ovde su drugari sigurno sa tim najmoćnim oružjima, to je njihova kreativnost i njihov osmeh i to nas sve dovodi na to da evo zatvaramo Mišićeve dane. Da. Da se fokusiramo na neki vaš put, kada je pitanje rada sa decom, sigurno jako, jako zanimljiva priča, da ne bih ja mnogo dužio da je čuju gledao. Pa jeste, ono, čisto da se upoznamo, možda je neko imao priliku da odgleda tu moju emisiju koja zove Hajde sa mnom obdanište, ide već 10 godina na televiziji Vojvodine, a sad sam pokrenuo jednu novu, zove se Avanture Banetove leteće gitare, gde leteća gitara leti malo, mislim, po regionu, pa smo sad bili u Ljubljani, pa u Kotoru, pa... Tako, evo, sad smo sleteli malo u Mionicu i da mahnemo vama i vašoj publici. Ne znam koliko je njima poznato, ali lepo je uopšte da postoji jedan takav format. Televizija Vojvodine ima i od ranije jednu lepu priču. Setimo se i muzičkog tobogana, setimo se milion nekih lepih stvari koje su baš potekle iz te kuće nekadašnje sa televizije Vojvodine. Tako da, bitno je da imamo jedan odgovor i da zapravo nudi jedno rešenje u današnjem moru nekih nekvalitetnih sadržaja, tu postoji jedno malo parče tog neba koje mi pokušamo da osvetlimo i da kažemo drugarima da, jeste lepo da se prikazuje vaša kreativnost, da jesmo mi tu da samo malo pomognemo, tako i leteća gitara. Dakle, pričamo o jednoj emisiji koja je inače ceo koncept leteće gitare, da mi dođemo do novih saznanja kroz zabav. Vaš put od tada? Malo smo, ajde, preskočili. Kako ste došli do tada? Sigurno, a da ponovim opet, da ne bih ja previše dužio. Pravni fakultet, ili tako bio? Da, prvo je, pa dobro, život može da namesti razne kadrove, pa onda mislimo da ja imam i svoj rock and roll band, na primjer. Onda bude nastup i sa Manu Čaom, onda, evo, pre neki dan smo nastupali na Exitu. Ali mislim, to je dobro, svugdje, gde god se nešto slavi, kažem, to što je najvrednije, ta kreativnost, jeste. Ovdje se dogodilo u jednom trenutku da postoje jedan prostor na televiziji baš za taj jedan format. Ja sam imao sreću da budem u pravo mesto na pravo vreme i to je to. Dokaz da je emisija gledana i to što stvarno mi ulazimo, evo sad u 11. već sezonu, u kontinuitet. Mislim da nešto kad razmislim, to ni jedna dečija emisija nije imala tako u kontinuitetu. Imali su naravno 2 godine pa snimanja. I sad još ima i taj novi format i sve. Zanimljivo je naravno i najlepše raditi i to će svi da kažete. Sad ljudi ne mogu to ni da objasne na prvu, zato što ja i kad stvaram, ja stvaram i uvijek to kažu da su to neke detinjaste pesme. Tako da mislim da bi svakog bilo neko koji je otužno da svakog dana praviš jedne pa iste pesme. Ali možda napraviš i neku rock and roll pesmu, možda napraviš i kočačka nos, pa dire kosta, njemu će kosta rasti u nosu, da, moguće. Šta vam kažu gledalci? To je zanimljivo, za tih 10-11 godina rekli ste, kontinuitet je jako važan, ali pretpostavljam da osluškujete i neke reakcije. Pa jeste, meni je najzanimljivije na ulici, ali da me sretne skoro neka baka i kažem, ako ovo reku bako, pa sigurno vaša unuka gleda tu emisiju. Kao, nema, gledam ja, kao, pa šta je ovo, hajde sa mnom u gerontološki. Ne, ona kaže, pa ne, ja kaže, volim to da vidim zato što me kao zasmeje. I onda meni je bilo kao, pa da, to je to, znači mi smo svi zaboravili. Kao nešto ako radiš kao taj format
za decu, onda mišli da to samo gledaju klinci. Ne, gledaju i bake i deke i naravno roditelji, tako da dobro je, vidim da su stvarno pozitivne njihove reakcije i da vidim da još uvek ima smisla. Ima da mnogo dečijih programa na ekranima, stvarno. Šta je razlog tome iz vašeg ugla? Razlog? Pa možemo pričati naravno direktno i najodgovornije zato što ono, mediji snose ogromnu odgovornost. Dakle, i na urednicima je isto. Ja sam autor ove emisije, pa mislim da je da sam pronašao neki dobar senzibilitet i da je stvarno to zapakovano, da nije pre svega dosadno. I nekako se to i ne i oseti zapravo da se radi prirodno. Evo sad ko što razgovaramo, mi, ako vam treba je neka emisija za Valjevsku TV, evo, napravit ćemo ti ja, razumiješ? Ne, mislim, to je tako, jednostavne su stvari, ljudi vole da komplikuju. Zašto nema? Zato što bi neko smatrao da možda tih 15 minuta može da proda tamo, da unajmi neki crtić, pa da oni podele dukate i misli da je tu sreća. Ne, nije tu sreća, ali mi smo odgovorni i da ostavimo nešto iza nas. Pa to je kao, mislim, ja kad sam bio, tako kao sad ovi naši drugari, bio i Kockica i Zijak Sokolović, milion nekih dobrih kvadrata, tih formata. Ali šta znam, onda se promenilo se. Ja se trudim da opet držimo neku normalu i stvarno Televizija Vojvodina ima razumevanja za to i te pesme, tih 700 pesama koje sam ja napravio za 10 godina, naravno. Evo sad, onda sam izdao jedan disk, pa drugi, tako da ima, mislim, dobro je da postaju ti formati, da se odupremo od tog ludila koje smo okruženi. Ti gde god sad upališ neki TV, ti imaš neke nenormalne ljude, tamo izlaze neke žene koje izgledaju kao čudovišta, kao da su, mislim, mogli smo da ih zovemo ovde na maske, ali da, ali oni bi svojom energijom uplašili da je to je catch. Dakle, ne treba da se gleda sve za novac, sve ti novac, nego ajde malo da se dogovorimo i da napravimo svi zajedno svet, ovaj naš jedan jedini, da bude lepši. Za kraj, Mionica, kratko, Mišićevi dani, manifestacija, događaj, niste prvi put ovde. Nisam i prvi put kad sam došao, mi ne baš bilo zanimljivo, jer naravno da kroz 10 godina čovjek je stekne neko iskustvo sa tim snimanjem. Meni se ovde dopada što su drugari otvoreni, što prihvataju sve, što umaju da se našale i što imaju baš dobre neke vaspitačice da su ih naučile sve te lepe stvari. Večeras očekam da će biti jedna dobra žurka i da će da se prvo najmlađi provedu, onda svi mi zajedno sa njima. Puno hvala na izvedno vremenu. Hvala i vama, sve najbolje. Poštovani gledalci, čuli ste, evo, najbolja uvertira za poslednje veče 23. Mišićevih dana. Ovde žurimo i mi da vidimo kako su Vanšani, ali i njihovi roditelji pokazali kreativnost.